Posti bombu. Bomba! Sono venuto in te. Avessi mai chiesto. Che malta. Koliko kola se ženje? Stigli smo! Zadnja stanica! Daj bombu! Nemam da ga se... Možda da ga puliramo? Drži ono, abit. Kako mi budi si išli? Ti uopšte ne možeš kao prvo da nađeš to ovaj. Šta ne mogu nađeš? Da ti javam to. Džiksi, slušaj me sad šta ti kažeš. Slušam se pa. Kad stavljaš one baterije za MP3, da. Mora mi kažeš. Gde bre ti kažem? Da mi kažeš kad si stavio, da zapamtiš u koliko sati. Pa ja sati. Sam zapamtio. U koliko? Pa ja sam zapamtio. Pa jučer je ste na domčak. Pa mora mi kažeš da znam kada izvadim. Da li bi lubenica potonula da ju šiknem? Ne bi. Ne bi. Gde će potonem da? Stavio bre, sad. Pustio će i platio me. Ču da izronimo. Da. Šta imaš da izjaviš za kova nagradna igra? Ne, brate. Čekaj, polački brate. Šta ima da sedeš za Bex nagradnu igru? Pa ja bi mikrofona. E, a šta mi se šupio? E, ja bi! Ode! Zaboravim. A? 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 Ode opet. Da li ode bre? E, ode stano. A ne, ube, ne skjeri. Jarko stano. Idi u kurac. Nemoj be, šta plivaš? Snimaj go dobro. Drži ovo. Prasi je gde ide. Pa nemoj vamo da izbaciš vodu. Beži, beži sredinu brzo. To! Zakucaj ga! Milanović! Sad u nikom skočiš. Dobro lopte. Ne mora kamera jebati. Ja kurac. Ja. A ti što da ti zrani kod tebe ovde. Nemo ovaj u kameru sad ću prstiti. Milano mi. Oper je lepo. Koga? Neka nek se prohodi malo. Pa daj bre Džiksi, što da ne pusti nešto brže malo? A neće, aj kirka. Ona je bomba! Bomba! Ovo je kuviranje, brate. Ona je bomba! Ajde da preselimo ovo jezero u Knjažac. Ajde. Ne bre, ne preselimo Knjažac. Evo Knjažac, preseli Knjažac. Ajde da potopimo podi da napravimo jezero. Može, donju kolonu. Mi smo na Dedinje. Najbijemo nešto što. Odmah izlaziš, izlaziš ovom plovu. Slagano će bude najduž. Najduž. Pristani ste za sam gore da se skroz na dedinje. I pravimo hotel da. Znaš što se slabo čujemo? Šta? Slabo se čujemo. Gypsy Kings. Gypsy Kings. Gypsy Kings. Gdje mi bomo muziku? Daj ve, ne seri ve. Fanta je pravo piće. Ej, nego nas napadamo samo na buđu. Reklama za Fanto. Napadamo od Bosno. Sad podrigi jedno, podrigi. I za postan. A nisi podrigno, nemoj da prdiš samo. Kvom puta. Neće. Nisi zdrav. Kobe, nisi zdrav. Imao sam ne zbuta, ne možeš da podrigni. Gledaj sad, balonče. A slabo se čuje nešto. To! Gde? Sad ću vam uzdrati, jer je tamo. Uvistite! Jedan klip u vodu. Evo, aj zajebam što nema merde. Ne prske, bre, prske telefon. Džiksi, bre, ti se snimaš malo, što ću mi ja tamo. Bata! Nio sam za opet. Nima. Samo polako da mi izvedeš. I cijeli. Da baci jednu za paradu. Bate. Može. Da, ja ću mu na manu. Ovdje. Ovdje. A bio strip tip posle, ja nisam znao da će bude i tip sam bio. Aj, može, urku će potane sve. Daska, brate, kurac, daska. Daska!
Bebo. Bomba. Kako smijete staćete, a pivo vas čeka gore? Samo ne pljeskite nos dok ne tonemo. Mislim da tonemo. Hajde da skačem po tonemo. Nema šansu da potonem, a samo ga potopim. Bate! Žejko! Ajde, bate po! Ajde, beži u čamar, tonem! Ivo, ti nam je daviš! Bate! Ko zna gde je to? Ko je, sad ti piču! Iza tebi ga! Ajde, ajde! Potonu! Tebe, šta radiš ti? Čekaj, sad spiš pivo, pivo ćeš pivo. Ti snimaš kako je bukvalo. Kontranapad! Držimo ga, ne mrda! Ovo nema bre, ono. Nema. Ko je? Mene. Uhvatite za... Livo zgod, brzo, onda iskočiš tamo gore. Gypsy, što si nervozan? Se drugira tebe usta da jedem! Bravo, čekaj! Kredi pravo, evo. Pravo s Plenkovac. Ne moraš pustiti. Ne pusti, pa neće da nas pobegne. Avrija muzika. Zemaći bomba. Sano, što si nervozan? Pa ne znam ja. Milane. Dobro, Gypsy nervozan. Dosta. Veži bez. Nije rekao meni dosta, nego dosta na nevesna zbre. Nije rekao meni dosta, nego tebi. Ode, opet tikla. Koga sad tikla? Nemam pojma. Bomba! Bomba! 15-4, ozbiljno. Mora u 4 da budem tamo. Pa te vratimo tebe, Jan. Ti si brz. Če te otaksiramo, je? Da krenemo odmah. Sada ćemo ovo tu. Da krenemo da plivamo. Sigurno ti tu ureš tamo. Tu je suvo, jer ga. Samo se pretvori. Ne možeš da propusti. Neći se čarka. Tako, tako. Neći se čarka. Gledajte za tebe. Ah! Se kupamo, ne znam. Kako ne znam?